Zdravo, draga moja vibracijona bića. Ovo je video kao odgovor na vaše poruke, gde sam primetila šablon, gde dosta vas mi piše da je nešto, da ste nešto pogrešili. Da, ja sam pogrešno uradila to i to, ili uradio to i to, i iz tog razloga. Uglavnom je reč o konkretnoj osobi, iz tog razloga više nisam sa svojom konkretnom osobom i kako da manifestujem opet svoju konkretnu osobu. Ono što ja uvek odgovorim u tim porukama jeste ne, to ćemo odmah da izbacimo, ti ne grešiš nigde, ti si bog svoje realnosti, boginja svoje realnosti, bog nikad ne greši. Znači, to molim vas da izbacite iz upotrebe. To, ja sam pogrešio, ja sam pogrešila, ja sam nešto loše uradio, nešto sam, da izvinete, sjebala. I iz tog razloga, na primer, moja konkretna osoba i ja, što je najčešće ono što mi se pojavljuje u porukama, nismo više zajedno. Ne. Znači, to bez toga. Toliko treba da ti bude samo koncept na nivou 300.000 miliona da nisam ja ništa pogrešila. Ja samo radim, ocenjujem učinak svog rada i prilagođavam. Nema tu sad ja sam nešto pogrešila, ja sam nešto kriva, ja sam nešto bilo šta da je falično u vezi mene. Ne, nema potrebe za tim. Tvoj samo koncept je, sve radim savršeno, ja sam majstor u manifestiranju, ne zanima me šta sam mislila pre 2 sekunde, kamoli pre 2 minuta, kamoli juče, kamoli pre 2 nedelje, itd. itd. Znači, ne zanima me šta sam radila juče, prekjuče, nakjuče, sada, u ovom trenutku, ja sam savršena. Ja manifestujem uvek ono što želim, ja uvek dobijam ono što želim, lako i brzo manifestujem sve što želim. Ja sam bog svoje realnosti, tačno znam šta radim. Sve moje najbolje, svi me obožavaju, ja obožavam sebe. Ja sam boginja, kraljica, carica, sve naj. Ja sam sebi na prvom mestu. Ti ako si sebi na prvom mestu, tebi ne može da bude. Ti ne možeš da pogrešiš ako si ti sebi na prvom mestu. Ne možeš da uradiš bilo šta loše ako si sebi na prvom mestu. Zato što ne postoji niko izvan tebe koji ocenjuje šta si ti uradio, uradila. Već ti sama ocenjuješ sebe, da kažem. A toliko voliš sebe da nema potrebe da ocenjuješ sebe, da osuđuješ sebe, da govoriš sebi da si uradio ili uradila bilo šta pogrešno ili kako ne treba. Već, znači, uopšte nema potrebe za tim mislima, uopšte nema potrebe za tim rečima, samo nastavljaš dalje. A okej, ovo nije uspelo, zašto? Zato što se vjerojatno nisi dovoljno fokusirala, zato što nisi znala, govorit ću u ženskom rodu sada, nisi znala da si ti kreator svoje realnosti, nisi znala koliku moć imaju tvoje misli, nisi znala kako da se fokusiraš, nisi se dovoljno izvežbala u fokusiranju, nije ti bilo dovoljno bitno da se izvežbaš u fokusiranju, jer nisi dostigla taj nivo patnje. Sad kad si dostigla taj nivo patnje, shvatila si, možda bih ipak mogla da se fokusiram, zato što ne želim da se osjećam, opet da izvinete, usrano. Tako da, s tog razloga, nema niko da te ocenjuje spolja, ti sebe uopšte nikada ne ocenjuješ, ti sebe obožavaš, ti sebe voliš, ti sebi želiš sve najbolje, kao najrođenijoj sestri, kao najvoljenijoj majci, kao najdivnijoj drugarici koju obožavaš. I tako da nema ništa što si ti uradila pogrešno. Eto, to je prosto, čisto ono, nemojte mi pisati, uradila sam nešto pogrešno, sjebala sam nešto, ne znam ja šta. Zato što ne želim uopšte taj niski nivo samokoncepta, ok? Ovde na ovom kanalu znamo za bolje. Ovde na ovom kanalu smo bolji od toga. Da nam je samokoncept tako nisko da
da meni pišete da ste pogrešili. Ok, da vi to mislite, ali meni nemojte to pisati. Mislim, ok, uhvatim ja sebe, ono, da nekada osuđujem sebe, da nekada kažem o sebi nešto što nije naj i ništa ovo što ja pričam nije, mislim, ono, zapisano u kamenu i moraš tako i ne znam ja šta, i rigidno i ne znam ja šta. Ali čisto kao princip, eto, od sada nadalje, molim vas ko pogleda ovaj video, nema više ja sam pogrešila, ja sam ne znam ja šta, već samo mi napišite šta želite da manifestujete, ja ću vam dati afirmacije koje da koristite da manifestujete to što želite, ponavljajte ih do osjećaja prirodnosti i toliko je lako. To je to za ovaj video, Instagram i mail za bilo kakve upite i sugestije su u opisu ovog videa. Moj Facebook je na glavnoj stranici ovog kanala. Hvala svima koji mi pišete, hvala svima što ste gledali, vidimo se neki sljedeći put. Ćao!